Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo zadatak gde je potrebno naći vrednost parametra k, tako da krug koji je dat sa ovom jednačinom x minus k pa sve na kvadrat plus y minus 2k pa sve na kvadrat da je jednako 10, bude takav da prolazi kroz tačku A sa koordinatama 1, 1. Dakle, nastavimo neki krug i tu ćemo imati neku tačku A, kroz koju će on prolaziti, ta tačka ima koordinate 1, 1. E sad, mi imamo jednačinu kruga, prepisat ću na brzaka, i s obzirom da nam je data jedna pripadajuća tačka, koja ima svoje koordinate x i y, mi upravo te vrednosti za x i za y možemo da uvrstimo u ovu jednačinu. Dakle, svuda gde vidimo x pišemo 1, i svuda gde vidimo y takođe pišemo 1, da je jednako 10. Ovo sada rešavamo primenjujući formulu za kvadrat binoma, dakle bit će prvi na kvadrat, to je 1, minus dvostruki prvi puta drugi, to je dakle minus 2k, i plus drugi na kvadrat, to je plus k na kvadrat, plus. Opet i za ovu drugu zagradu primenjujemo istu formulu, dakle prvi na kvadrat to je 1 minus dvostruki prvi puta drugi, to će biti minus 2 puta 2k, odnosno minus 4k, i plus 2k pa sve to na kvadrat, to je 4k na kvadrat, da je jednako 10. I sada ovo sređujemo, dakle imamo k na kvadrat i 4k na kvadrat, to će biti 5k na kvadrat. Zatim imamo minus 2k i minus 4k, to je minus 6k. Imamo 1 i 1, to je 2, da je jednako 10. Pa ćemo ovo 10 da prebacimo sa leve strane, imat ćemo da je 5k na kvadrat minus 6k plus 2 minus 10 jednako 0, odnosno dobit ćemo kvadratnu jednačinu 5k na kvadrat minus 6k plus 2 minus 10, to je minus 8, da je jednako 0. Rešavamo ovu kvadratnu jednačinu po k. k1, 2 će biti jednako minus b, odnosno to će biti minus minus 6, odnosno plus 6, plus minus koren iz minus 6 na kvadrat, to je 36, minus 4 puta a puta c, to će biti minus 4 puta 5 puta minus 8, minus i minus ovaj koji ovde imamo daće plus, a kada pomnožimo 4 puta 5, to je 20, i puta 8, to je 160, dakle, bit će plus 160, pa kroz 2a, odnosno 2 puta 5, a to je 10. K1, 2 će biti jednako 6 plus minus koren iz 36 plus 160, to je 196, koren iz 196 je 14, pa kroz 10. K1 će biti jednako 6 plus 14, to je 20, pa kroz 10, a 20 kroz 10 je zapravo 2. I imamo drugu vrednost, a to je 6 minus 14 pa kroz 10, 6 minus 14 to je minus 8 pa kroz 10, to može se skratiti sa 2 gore i doli, dobijemo da je k2 jednako minus 4 petine. Dakle, za ove dve vrednosti k parametra dobijamo jednačinu kruga koja prolazi kroz tačku A sa koordinatama 1, 1.